Ovde imam 4 tikvice. Tikvice sam oprala i seći ću im vrhove. I sada ću izrendati tikvice. Izrendane tikvice prebacujem u činiju. Dodat ću na tikvice kašičicu soli. Promešat ću tikvice i ostaviti da odstoje 15 minuta da otpuste vodu. Dok čekam da tikvice odstoje, izrendat ću jedan krompir. I izrendan krompir stavljam u činiju. Prvo ću iscediti krompir. Zatim ću iscediti tikvice. Iscedila sam krompir i tikvice i sada dodajem jaja. Treba će nam 3 jaja. Dodat ću soli, pola kašičice, bibera po ukusu, dodat ću kašiku maslinovog ulja. Sve ću ovo promešati. Zatim dodajem 100 g pšeničnog brašna i opet sve promešam i sjedinim. Sve sam promešala i sjedinila i sada mi treba jedan pekač. Sipat ću kašiku maslinovog ulja i razmazat ću ga po dnu dole. Zatim sipam prezle da prekriju dno. Zatim ćemo poređati jedan deo tikvica po dnu. I ovako ređate preko prezli. I sada ćemo tikvice razvući po dnu pekača. I odozgo ređam listove šunke da prekrijemo tikvice. Otprilike 150 g. Zatim ću narendati tvrdi sir da prekrije šunku. I zatim ću rasporediti svuda kačkavalj. Posuću odozgo iza 2 supene kašike parmezana. I odozgo završavamo sa tikvicama. Upotrebit ću sve tikvice što su mi ostale. I sada ću ih lepo raširiti svuda da prekriju pekač. I na kraju ću sve prekriti sa prezlama. Malo ću poravnjati prezle i prelit ću malo sa maslinovim uljem. I sada nosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 35 minuta.
I evo, naše jelo je gotovo i sada ću sačekati da se malo prohladi pa ćemo ga poslužiti. Jelo se prohladilo i sada ću ga iseći. I evo, poslužili smo naš današnji ručak. Pogledajte kako to fantastično ovako izgleda. Garantujem vam da niste probali ukusnije tikvice. Obavezno ih napravite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!